A o porukama predsednice Evropske komisije razgovaram sa potpredsednikom Evropskog pokreta u Srbiji, Duškom Lopandićem. Gospodine Lopandiću, dobar dan i hvala vam što govorite za Euronews. I krenimo odmah od toga kako ste razumeli deo govora o stanju Unije koji se odnosi na proširenje, jer iako se zalaže za veći broj članica, Ursula von der Leyen je naglasila da je ključ uspeha u vladavini prava. Da, to je možda novost, jedina novost u njenom govoru, da je povezala izveštaje o vladavini prava koje komisija inače usvaja svake godine, a odnose se na države članice sa vladavinom prava u ovim zemljama kandidatima. Dakle, možemo kažemo da kad se radi o porukama za vlasti, jedna je pozitivna, dakle, proširenje je vrlo aktuelno i mislim da će ono posle izbora u junu sledeće godine postati tema broj 1 naredne komisije, a s druge strane, možda ne tako prijatna tema za vlasti, a to je da će proširenje još više nego do sada biti pod kontrolom kad se radi o vladavini prava, a mislim da će i buduće finansijska sredstva, o čemu von der Leyen nije sad govorila, ali je govorila onom prethodnom svom planu od 4 tačke za Zapadni Balkan, da će ta sredstva koja će biti povećana biti isto tako vezana za pitanja vladavine prava, korupcije i slično, kao što je to recimo kako se to radi sa Mađarskom ili sa Poljskom unutar Evropske unije. Koliko su onda ti rokovi koje recimo pominje Charles Michel realni kada je reč o proširenju? On je pominjao 2030. godinu. Ja mislim da ti rokovi su manje ili više realni. Naravno, ni on nije govorio tačno o jednom datumu preciznom. I ono što o čemu se u stvari kad se govori danas o proširenju, u prvom redu se misli na Ukrajinu, a ne na Zapadni Balkan. Zapadni Balkan se, tako da kažem, podrazumeva pod proširenjem. To je nedovršeni posao Evropske unije koji se ovako razvukao, pa je sad naišla jedna velika tema. Proširenje danas je u stvari pitanje novih granica Evropske unije na istoku. One se određuju i u kombinaciji ovog rata, ovog krvavog rata, surovog rata koji je pokrenula Rusija, a s druge strane, dakle, dešava se ono što se nije bilo ni zamislivo pre rata, a to je da se govori o članstvu Ukrajine u Evropskoj uniji. Ukrajina je velika zemlja, veliki su zahtevi, veliki problemi, društvo koje je daleko dalje od Evropske unije nego što su zapadno-balkanska društva. U tom kontekstu ja mislim da su osnovne debate, ali ono što treba zapamtiti to je da će mnogo toga zavisiti u stvari od samih izbora u junu, da li će centar nadvladati ili će ekstremne strane, znamo da je ekstremna desnica u pojedinim državama Evropske unije jako napredovala i da ima velike šanse, tako da će to odlučiti na kraju krajeva o budućem ritmu proširenja. Dakle, još uvijek je možda prerano govoriti o nekom datumu, ali sigurno da je 30. godina sasvim realan datum. Vi ste pomenuli Ukrajinu, pomenula je i Ursula von der Leyen, ali ne na početku, nije bilo toliko reči o Ukrajini. Ukrajina je došla na red tek negde posle 40. minuta, ali jeste bilo reči o Kini, na primer, o istrazi subvencija za kineska električna vozila. Zašto je to tako, ako uzmemo u obzir da i dalje bukti rat na teritoriji Evrope i da još uvek nije završena ruska invazija na Ukrajinu, da još uvek traje? Pa ja mislim, ja ne bih predavao značaj tome kako je išao red izlaganja. Mislim da je ova tema Ukrajine izuzetno postaknuta. Iako može da se kaže da je ceo govor, tako da kažem, kao što je već neki komentator rekao, govor koji je predizborni na neki način. Dakle, von der Leyen nije izašla ni sa kakvim previše spornim stavovima u njenom govoru. Kad se radi o Ukrajini, naravno, velika su pitanja vezana i dalje i za migrante i za toliki broj ljudi koji imaju specijalni status azilanata, ali
posebno jer pitanje obnove, buduće obnove Ukrajine i one politike koje će se voditi prema Ukrajini, a koje su, da tako kažem, izuzetno komplikovane, recimo poljoprivredna politika, ja mislim da je neko već izračunao da bi maltene svi primaoci pomoći u centralnoj istočnoj Evropi morali da postanu davaoci pomoći da bi Ukrajina jeli dobila ona sredstva koja treba da obnove njenu i industriju i poljoprivredu i tako dalje. Ali mislim da će pitanje Ukrajine ipak biti regulisano na jedan poseban ad hoc način i neće toliko uticati na ovaj naš proces ulaska Zapadnog Balkana koji će da se nastavi i mislim da se ubrza, iako neće biti onako klasičan proces, jel, govori se o Evropi u više brzina, o raznim modelima, jel, fazom pristupanja i sl. Najlepše vam hvala što ste danas odvojili vreme za gledaoce Euronews.